Nalazimo se u svečanoj sali Prve Kragujevačke gimnazije i razgovaramo sa Goranom Joksimovićem, načelnikom sportske uprave. Dobroveče. Dobroveče. Stvarajmo zajedno. O kakvom je projektu reč? Stvarajmo zajedno je projekat koji je organizovala školska uprava u kojoj radim sa nastavnicima koji su spoljni saradnici i Centrom za obrazovanje, da bi pokazala da u našoj sredini ima dosta škola i dosta nastavnika koji posvećuju veliku pažnju vannastavnim aktivnostima i da oni te svoje aktivnosti prikažu jednom širom auditorijumu kolegama, da bi oni isto došli do nekih ideja i na osnovu tih ideja možda unapredili svoj rad. Dobro. Ko je imao pravo učešća? Imali su pravo svi nastavnici. Svi nastavnici sa teritorije Šumadijskog upravnog okruga. Koliko su naši nastavnici učestvovali u radu sa decom? U radu sa decom misli na ovaj konkretan, stvarajmo zajedno na ovaj konkurs. Koliko sam ja obavešten, stiglo 38 radova, znači od tih 38 je izabrano 9 koji će se večeras predstaviti, ali sigurno je da je mnogo više ljudi koji kvalitetno rade i posvećuju veliku pažnju vannastavnim aktivnostima u svom radu, a to znači i deci. Šta mislite o izboru Katarine Veljković za profesora Prve Kragujevačke gimnazije u 50 najboljih edukatora sveta? To ima višestruki značaj i za Katarinu, a i za njenu školu, a i za sve nas. Ona je na jedan moderan način pokazala kako treba prići svom poslu, kako se sa učenicima družiti učeći i kako doći do visokih rezultata, okrenuti budućnosti. Jer ono čime se bave ona i njeni učenici su upravo budućnost svih nas. Ona se bavi robotima. Dobro. Za vesti osnovne škole Dragiša Luković-Panac, đak reporter Milan Tomić.